tekma bre kreće za 10 minuta. Ovi će dođu bre, ja ništa nisam napravio. Ti si bre kriva. Zašto ja? Zato! Skarabuđim nešto na brzinu. Eve, skarabuđujem. Sreće pa se ovoj brzo pravi. Eve, čas. A dresovi? Da bre, dresovi. Na stranici Zaječarsko pivo u toku je giveaway. Ako želiš i ti da nosiš ovaj specijalno dizajniran, mega cool Sofra dres, odmah na njihovu stranicu i tamo stavi neki cool komentar. Najbolji dobiju dres bre. Ako nemaš ovolku stomačinu ko ja, pa sigurno će bolje da ti stoji. Evo, dobro. Dobro. A gdje su mi karte? Tamo gde stoje uvek. Moje VIP karte. Ovi ti ne dođoše. Ma bitno da su mi došli Zaječarci bre. O, kreći tekma. To je to, Seko. Bitno da si mi ti tu. Aj živim.